ono što imamo u poslednjih godinu dana na ulicama Srbije jeste jedna želja za pravdom, jedna želja za demokratijom koja je umeđu vremenu evoluirala u želju za osvetom. Dakle, politika je izašla iz institucije su zarobljene već više od 10 godina, mediji su zarobljeni, ekonomija je pod kontrolom stranke, odnosno vladajuće koalicije, dakle svi resursi na kojima počiva jedna savremena vlast su u rukama jednog čoveka i jedne stranke. U takvim okolnostima iznalaženje izlaza iz krize dijalogom biće jako, jako teško. I zato sa pravom, slušajući vas, sam u stvari shvatio da ono zašto se građani u Srbiji u poslednjih godina bore jeste ne samo pravda, već i demokratija. Dakle, želja da se čuje njihov glas, želja da budu uključeni u kreiranje javnih politika, da doprinesu na neki način u politici. I to je jako pozitivan, u stvari, jedan pokret koji menja Srbiju, jedan pokret koji želi da pokaže da stabilnost bez demokratije nije ništa drugo nego autokratija, odnosno autoritarna vladavina. Dakle, stabilnost koja je zasnovana na demokratiji je nešto čemu ovi građani Srbije već godinu dana sanjaju i ne samo sanjaju, nego se vrlo konkretno bore na razne veoma inventivne načine koje sam siguran sam pratili vi u Makedoniji.